Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. I za danas sam odlučila da uradim yoga challenge video, ali ovaj put samo za jednu osobu, dakle sama ću da radim neke yoga poze i užasno me zanima kako ću to da uradim. Mislim, ono, ja sam savitljiva, sve to stoji, ali ove yoga poze su nemoguće. Neki su lakše, neki su teže, tako da sad ćemo zajedno to da probamo da uradimo. Nadam se da neću da izgledam kao potpuna luda osoba. Ukoliko izgledam, žao mi je, ali da. Hajde da počnemo sa ovim videom. E, ovako, ja imam ovu prostirku koju je moj brat pocepao, by the way, tako da oprostit ćete mu. I to ću da stavim da se ne bi povredila, ali povredit ću se svakako, ne veze. Nadam se da vi mene čuvate lepo, pošto sam ja malo dalje. Uglavnom, na ekranu ću da vam ostavljam slike kakve poze treba da radim. Mislim da ću to da uspem, jer ovo nema što da ne uspete. Tako da, ju. Uradite ovo i onda sad... S ovom rukom se iskrati. Aha. Ovako, i onda i jo. Ja sam bila nekad savitljiva, više nisam izgleda. I onda, jo. Valjda, dobro izgleda. Ovo nije za mene. Evo sad ćemo ovu drugu, ovo je kao teška. Ako ono prethodno nisam, ali dobro tak neću. Jedna noga tu, jedna vazduh i ruke. Znači da se slomi. Meni je najveći problem dok ja protumačim poze kako idu ruke. Sada pređem za neuspeh. Ja ne mogu se popnem. E, uspeću. Znaš? Nisam ja džaba trenirala 27 godina. I spatit će se. Evo, da nećeš. Pa što nije? Podignem. Treba fazom da izdignem skroz dole, ovako, i tako, i onda ruke. Prvo uradiš most i onda podigneš jednu nogu. Grč. Opravo si. Uradi most. Podigneš jednu nogu. Ali most, ali ti možeš nogu da nasloniš ruke, znaš? Da nasloniš. Sad ću, boli me sve. Ne uspeh. Ma nije neuspeh, sad ću ti pogledati. A jeste. Ako neki fitness instruktor ovo gleda, neka dođe da mi drži časove. Javite mi se na mail. E, ovo ću da se potrudim da uspem. Neuspeh. Šta bre neuspeh? Pa nisi uspela prvom, šta hoćeš? Ovo ću da uspem. E, lak. Vidiš? Vidim. Evo ga. Sam ubila. Kad smo me nešto... Ovo možeš i ti? Da. Aj, sutra ćeš da mi pokažeš. Kladim te da nećeš mati. Mogu, hoćeš sad? Ne, u pijami si. Pa? Pa, hoćeš da se pokažeš u pijami? Ne. Ovo sljedeće je da zakačim noge gore i da stavim ruke. Dobro, ovo je isto lako. Jer ono tipa... Pa samo da ne oboriš sa hecu. Zamisli, prevrnem armar. To bi bila fora. Bila bi fora. Pa si da ti neko lepo noge dao, ne? Meni da klecne, ja sam profesionalac. Neće da mi klecne. Uspjela sam dve. Ovo je, dobro, ovo je lako. Bar mislim. Ovo smo mi stalno radili na baletu. A tu? Se ovo otežalo nešto. Tu lako. Pa. Ne treba da se klati. Zašto mi se klati? Nemoj da se klatiš. Klatim se. Samo se klatim. Kao kaš, nemoj da se klati. Ovo je mači i kašalj za mene. Ruke naprijed, noge nazad. Ovo ja stalno radim. Wow, ko da za ne mogu. Mogu čak i majicu da namešnem. U to vreme. Ko da za ne mogu, vidite. Uuu, šta je bravo. Noga. Ova noga. Ide unutra. Pomeri se. Što nisi se pomeri? Polo vidiš nogu. Pa, što neće ova noga da mi idu unutra? Znam. Joj, čeče, neko sam poslala magiju. Ne mogu da navodim, stani. Moram ovu ruku iza. Vreme je za posljednju i finalnu rundu. Ne, ja imam problem da savijem... Lakteve, a ovi se savija, tako da... A dobro, uspjeću, pošto je posljednja.
prvo se izdignem. Tako. Možete. I onda savijem. Čekaj, da se pridržim glavom. Ne! Da što ću sam polomiš u vrat? Ja nikako. Ma ne. 3. 4. Zadnji. Jesi ti? Evo ga. Evo ga. Izmutala? Ne znam. To bi bilo sve za ovaj video, ja se nadam da vam se dopao i ukoliko jeste lajkujte ga i prijavite se na moj kanal. Uskoro smo na 200.000 subscribersa i jedva čekam da pređemo tu cifru. Ja ne mogu da pričam koliko sam se zadihala, ništa nisam strašno radila. Uglavnom, kao što sam rekla, bit će veliko iznenađenje kad pređemo 200k, kao i svaki put kad pređemo neki veliki milestone. Tako da jedva čekam i vidimo se u sljedećem snimku. Ćao!